praviti predmete iz odeću ili tako nešto, a zapravo smo mi radili na savremenoj nekoj dizajnerskoj tehnologiji, što je bilo po meni još zanimljivije. Svidjela mi se atmosfera koju smo napravili, zato što je jako bilo društveno nekako i bilo dosta zanimljivo, stvarno. Shvatila sam da i mladi mogu da budu aktivni u svom kraju i naučila sam kako to da urade. Pa definitivno šetališta, parkovi za pse i česmo. Ćao, ja sam Teodora. Ovog leta sam išla na dizajnersku radionicu i na filmsku radionicu. Mislim da je bilo jako kreativno i zanimljivo. Svidjelo mi se to što smo neke radionice radili na otvorenom. Upoznala sam mnogo novih drugara i samo mi je žao što nisam stigla na više radionica, ali baš mi se svidjelo i želim da malo sljedećeg leta. Više mi se dopala ipak dizajnerska i zato što smatram da meni tamo što se radi više potrebno će biti da primim posao u svojoj struci. Tako. U Photoshopu da radim, to sam naučio na dizajnerskoj radionici, a mentori se nama posvećivali sve vreme, a to radimo 3 sata i oni nama se posvećuju. Ja mislim da je to mnogo dobro iskustvo za mene baš. Pa, važno jeste uvek aktivizam, da budiš aktivan što se tiče planiranja nekog, da imaš plan za neke društvene potrebe, da bi nešto što bi želeo neko, da bi se neke ideje mogli da dođe do izražaja i da bi to se proširilo i možda neki dan bi se to ostvarilo.
moja ideja je bila kroz projekat da prikažem svoju ideju za otvoreni i zatvoreni bioskop, ali to je super ideja i toga nema umirilo, ali to nije sigurno najprvo što je potrebno, nego ipak, a sa druge strane potrebno je, na primjer, osnovna škola, na primjer, da uporedimo Mirjevo i Karaburma je mnogo manje i mnogo manje ima stanovništva, ali tamo ima 3 osnovne škole, za to vreme kao na Mirjevu ima 2 osnovne škole i tu su velike brojeve upisa, pri tom da mnogi i ne uspevaju tamo da se upišu ljudi. Zdravo, ja sam Marija Mirković i idem na filmsku, dizajnersku i likovnu radionicu. Sve 3 mi se izuzetno sviđaju i zadovoljna sam. Naučila sam značenje reči aktivizam, do pre radionica to nisam znala i mislim da je potrebno da se mladi aktiviraju za svoj kraj. Na radionicama sam naučila mnogo toga, najviše na dizajnerskoj i filmskoj i stekla sam mnogo novih prijatelja. Zdravo. Zdravo, Kako se zoveš? Ina. Ina, kako si saznala za ovu radionicu? Pa drugarica mi je rekla. I da li ti je zanimljivo? Jeste. Da li si kada bajala? Pa na radionicama prošlem, ali ranije ne. Šta sada bajaš? Pa ruku. Zdravo, kako se zoveš? Ana. Da li si nekad ranije bajala? Pa ja sam prošla čas. Šta to praviš? A ko ti se od svih tvojih skulptura najviše sviđa? A ne znam kako će ovo da izgleda, ali da se za sad sviđa. Pored toga to što naši umetnici bajaju, ali također otkrivaju talent za muziku. Sofija i Danica će nam sada svirati pesmu Žuta kuća. I sa nama je Ivana, vodič radionice. I Ivana, kaži nam, da li to ovdje dolaze talentovana deca? Pa ovde su uglavnom talentovana deca, ali i ona koja do sada nisu radila u glini pa otkriju naknadno svoj talent. Kaži nam, kako je raditi sa decom? Pa meni je super da radim sa mladima, zato što se njima lako, zato što su puni ideja i uglavnom se ovde tek upoznaju i oslobađaju i drugi. Tan, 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 taran, tan, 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 tan. Dobar dan, ovo je nova epizoda Malog dnevnika. Sa nama je tu Milica Kostić. Šta danas radite vi, Milice? Danas lepimo figurice koje su se malo polomile. Bile su jako kreativni, mogu da primetim. Ovde je samo 1/10 radova, ima ih još dosta. Ko je tu pored tebe? Pa danas pored mene se nalazi Anja Kostić, moja prezimenjakinja. Dobar dan, Anja, kako ste? Ja sam imala mnogi ideje kad sam došla tamo. Popravila sam, na primjer, lepezu. Koja pitanja na sebi Pravila sam svašta nešto. Pa išla bi još, ali mi je žao što se završava. Moj sladoled će da bude na klupi koje pravimo svi zajedno. Ja ću da pozdravim moju mamu i Anu koja je me nagovorila na ovo.
meni je bilo lepo, upoznala sam nove drugare i vajali smo, bojali smo glinu i tako. Pa Ivana je zabavna i dobra i malo blesava. Mislim, puno blesava. Pa puno njih. Upoznala sam Anju, isto je ona jako blesava, isto kao Ivana. Upoznala sam Anju, upoznala sam Uroša, upoznala sam Milicu. Pa ja bi napravila onako baš mladi, baš onako vrtić bi napravila zato što ovdje nema, kako da kažem, dovoljno. Za kraj bih htjela da vam kažem da nastavite da... Rekla bih vam da nastavite da radite ono što volite. Da li misliš da su ti ove radionice ulepšale leto ili... Ulepšala sam. Na koji način? Pa više sam pravila, više sam bila aktivna. Inače da ih nije bilo, ja bi sedela u kući. I onda mi se svidelo. Bi volao da bude još radionica? Da. I šta bi volao tu da se radi? A možda jedan dan da se vaja, jedan dan da se crta, treći dan da se tako nešto treće radi. Da li želiš nekoga da pozdraviš? Da. Koga? Ivanu i drugaricu Ninu. I Uroša. Dobar dan, sa nama je tu Milica. Šta ti misliš o radionicama i kako si saznala za njih? Pa saznala sam tako što je moja sestra videla reklamu na internetu i pošto zna da ja volim fotografiju i da volim kameru i sve, ona mi je predložila da probam i tako sam došla. Šta ti očekuješ od ove radionice? Ja očekujem da mi ovde, osim toga što ćemo naučiti da koristimo skuplju opremu i da naučimo da snimamo, još ćemo i nekako da pametno i lepo prikažemo i sliku našeg kraja. Jako je zanimljivo. Naučila sam da koristim kameru, što do sad nisam znala. Upoznala sam nove prijatelje, nove ljude. Da možda nam kažeš neki događaj koji ti je najviše ostavio utisak? Najviše mi je ostavilo utisak kad smo išli na stazice i kada smo snimali kratke snimke o tome šta sve ima na stazicama. Da, voljela bih da snimamo malo duži dokumentarac u stvari o Mirjevu, kako to sve izgleda iznutra. To jest šta ti očekuješ od ove radionice? Pa očekujem da u stvari naučim kako da radim s kamerom i kako to izgleda van kamere. Ne kad mi gledamo nešto, nego kako to izgleda dok se to snima. Možeš li da nam kažeš neke tvoje utiske sa ove radionice? Pa meni se baš sviđa i nisam ranije imala priliku da radim s kamerom, pa mi je jako zanimljivo. Pa na mene ostaje utisak kako za tako brzo vreme mogu da se sprijateljim sa toliko ljudi i da postanemo bolji prijatelji. Pa očekujem da svi zajedno napravimo neki film koji će drugim ljudima koji nisu iz Mirjeva pomoći da vide kakav je Mirjevo zapravo. Naselje, mislim da je naselje bolje za starije, zato što im je nekako mirno, ima dosta prodavnica, tu je i pijaca, a deci više fali neka zabava, malo kao više parkova i tako to. Te
tebi šta bi moglo da se promeni? Da ima više parkova, da se vodi računa o tim parkovima, ne da se jedan napravi da traje 10 godina radilo pa ništa. A da li ima Mirjevo puno parkića? Ima puno parkića. Ali misliš da ima dovoljno u odnosu na to koliko ima dece? Kako se tebi čini? Mislim da nema dovoljno. Nedostaje više toga za mlade. Nedostaje više razonode za mlade. Nema ni jedan bioskop, nema ni na otvorenom, nema ni na zatvorenom. Evo u tržnim centrima i to je to. Nema ni jedno pozorište. Pa, ja bih napravila... neko čudovište. Napravila bih, ne znam, neki park. Pa nas zanima, na primjer, ono što sada sa decom mi radimo, jeste kako bi oni mogli da utiču da se njima poboljšaju, recimo, uslovi života. Evo odmah da ti kažem. Prvo da se izgrade igrališta za decu. Znači košarkaška, fudbalsko ili bilo šta. Toga nema ovde toliko da deca se igraju na ulici. Evo ti ovde, ja stanujem ovde u ulici, ovde iza zgrade, deca igraju na parkingu, fudbal ceo dan, nema igralište najbliže da je škola. Tamo je zauzet. Razumeš, i onda ima igralište ovde između zgrada koje su isto stalno znači ovaj deo ovde nema nijedno igralište. To je prvi deo izgrađen Mirjeva, znači tu nema nijedno igralište. Bilo je baš dobro, mislim, šta nije bilo ni prevoza, toliko nije bilo ni automobila. Mi smo se svi igrali u ulici, onako, svi, džume. Baš je bilo super. Imali smo sada taj vrtić gore, tu je bila onako brdašca i tu zimi smo se svi sankali, baš je bilo ekstra. E sad vidim da tu nema ništa, decu nema za sankanje, deca. Nemojmo kakvi, ovde se sankaju kod nas. Prvi deo izgrađen Mirjeva, znači tu nema nijedno igralište. A ima livade ovde dole koje mogu da se pretvore za njih. Sve da mogu da odu, mora da prelaze ulicu, da idu autobusi i kola, to je najveći problem. Da ne mora da idu daleko od kuće, ali da su tu, da ne mora da prelaze ulicu, da prelaze autobusi, kola, žure, svašta nešto. Roditelji se brinu za njih, neće da ih puste sami da idu gore. Pa generalno trebalo bi da bude malo bolja kao red vožnje, na primjer 4-6, jer ona ide baš, ne ide baš toliko retko, ali desi se dođu 3 jedna za drugom i onda posle čekaš 45 minuta sledeći bus. Takođe 79-ka i 20-ica idu baš retko, to znaš, čekali smo, baš idu retko. Znači, ali nema saobraćaj, nema prevod. Tek tamo deca nemaju gde da mogu u šumi da. Jer sad se prodaje ti placevi gde mogu da, samo da je ono, a svuda je prošla struja, voda, razumiješ, tako da to, njima je za pravljanje zgrade to, a nema veze što nema prevoz, kapiraš, da ide pola sata. Ne misli da ideš sad pijace s punom tašnom autobusom do Nekle, do Supa gore, pa da onda ideš peški još pola sata i to uzbrdo, ovako, kašu. Mislim da je baš problem što se sve više gradi, a baš nema mnogo mesta u odnosu na to koliko se ljudi doseljava ovde. Mislim, to što je ovde jeftinije da kupiš stan, to ne znači da ćeš imati bolji život. Pored toliko ljudi, na kraju ćemo ono kao u Kini. Možda će da uvedu ono da ne smeš da rađaš više preko jedno dete. U Mirjevu. Samo u Mirjevu. Naprimjer, u Mirjevu fali kulture. Mislim, nema ničega vezano za kulturu. Nemamo nijedan spomenik, nemamo nijednu fontanu. Onako, izgleda kao neko naselje koje je onako bačeno i nikoga nije briga. Pa malo je bučno, ali dobro. Što je bučno? Pa zato što svaki put kad ustanem nešto lupaju, nešto prave, pošto se pravi još jedna zgrada tamo kod nas. Pa menja se, samo što koliko dece ovde ima, mislim da hvale ljuljaške i to sve.
Ali ima dovoljno škola? Pa imaju 2. Pa to dovoljno za svu tu djecu? Pa jeste. Aha, po Imaju i 3-4 vrtića, koliko ja mislim. Kako ja mislim? Ja sam čula da neka deca ne mogu da se upišu ovde u školu u tvoju, pa onda moraju da idu na neku dalju, zato što nema dovoljno. Idu, ako ne mogu ovde, idu u Pavle Savić. A ako ne mogu ni tamo? Ne idu u školu. Dakle, usled tog problema da mi nemamo gde decu da upišemo u školu, oni, na primjer, grade tržni centar. A ili ima neko ko nije uspeo da upiše tu školu? Da, jedan naš drug, onda je morao da ide u Pavle Savić i tamo su ga isto jedva primili. Pa šta bi ti onda izgradila ovde da imaš para? Možeš i 2 stvari, 3 stvari, nije bitno. Škole. Zašto mi to sada nemamo? Da li zato što nismo zvanična opština i to ne može da se napravi, ne znam. Svakako sada ni ne znam prostorom gde bi, ali evo, na primjer, umesto tog tržnog centra koji prave, to površinski naravno nije dovoljno za školu, ali možda je moglo da se napravi neko pozorište ili bioskop, ne znam. Opet kažem, znači to je naselje koje se sada naseljava i dalje, dakle mi postajemo sve veći i veći, a opet ne rade na onim stvarima koje su zaista potrebne. Znači da se deci obezbedi sigurno zdravo okruženje, dakle prilikom tog odrastanja, da imaju školu u koju će ići. Dakle, ne možeš ti da seliš, naseljavaš neko naselje, a ti ni ovaj broj koji je sada tu, deca ne mogu da se upišu u školu. Znači moraju roditelji da nalaze neku alternativu i da ih upisuju negde na Zvezdari, pa onda da ih voze, da dolaze po njih, da se vraćaju. Ima dosta dece, da ovo bude više lepše mesto za decu i za mlađe generacije koje će tek doći, nego za starije osobe. Naselje koje je prepuno dece, da oni imaju tu neku benefit u stvari od tog naselja gde žive, dakle da oni malo iskoriste toga malog što je ostalo, tog zelenila i svega. Zaista, to je, ja mislim, san svakog roditelja, baka, deka, da im deca, unuci vreme provode napolju i još, i na sve to, ajde što su napolju, nego su oni okruženi zelenilom, prirodom. Znači, oni su u prirodi. Tamo je sada trafostanice. Ono što jeste činjenica, dakle, to je da treba da se izgradi škola, trebalo bi možda, eto, malo da se poradi na tom nekom, da kažemo, kulturnom životu Mirjeva. Nemamo bioskop, nemamo pozorište. Da zaista mislim da treba da se to nekako privede kraju i da stave malo tačku ili neku pauzu u svemu tome, da sačuvamo, dakle, to još što nam je ostalo od zelenila i bukvalno, ali bez ikakvog preterivanja, opkoljena zgradama. Dakle, i kako se izađe u moje dvorište koje je izuzetno veliko, na primer, znači nije sad to neki manji prostor, pa kao da nekome bude pa dobro, tu je neka zgrada, jako je veliko dvorište. I ovako, ako gledamo kao pravougaonik jedan ili kockicu, dakle, moja kuća je ovde, recimo, ovde mi je zgrada, ovde mi je zgrada. I jedino sa ove strane nismo, tu je još jedna kuća i jedino tu nemaju prostora da napravi, znači verovatno bi i tu napravili. 2 osnovne škole, 1 gimnaziju, 5 državnih vrtića i broj privatnih, ja mi ne znam, ali jako. Znači, sve to je ono što ide u korist onoga što sam rekla, izuzetno mlado naselje,
bogato ovom dečicom koje evo i sada ovde kruže. Tako da, eto, za njih, a i na kraju krajeva svako ima neke svoje kućne ljubimce i za te kućne ljubimce, dakle, treba... Pa u slobodno vreme obično šetam psa, pošto imamo te stazice, međutim to nije baš najbolje mesto za šetanje psa, pogotovo zbog lutalica i zbog količine ljudi koja se nalazi tamo i dece, jer ljudi se generalno plaše kada su psi pušteni pored male dece. Ali šta ne valja, bilo je puno lutalica. Da, to sam htjela da mnogi ljudi su izvedani. Ima jedan ovde glavnije, ima jedan omanji, ali zove se Brka, koji ja sam gledao mojim očima kad je ugrizao 4 čoveka. Da li su lutalice inače ovde? Jeste. A vidim da imate ove kuce, ali ima za njih u Mirjevu dovoljno prostora i tu? Pa ima, stavljamo kućice da oni dajemo im hranu i sve to, vodu, pa tako oni ovde žive i sve to. I da ima sad ljudi koji paze na njih, ali ima i ljudi koji su protiv njih. Ja nekako, okej mi je da oni budu sklonjeni odavde, ali ne baš spaljeni. To je moje mišljenje. Svakog dana vidimo nove kuće koje neko izbaci iz stana. Da, mislite da odatle u stvari dolaze sve lutalice? Pa evo, većina je odatle došla. Većina. Ja ih gledam kako su mnogi umiljati ovde. Navikli na kućni život. Dođu jedni pa se maze. Baš ne žao, ali meni to nije fair prema kučićima, baš zbog toga. Postoji problem sa lutalicama, pogotovo na stazicama. I nije problem samo što napadaju pse, nego napadaju ljude. Brka im je vođa taj. Ja tog Brku znam. Šta rade? Oni njih odu, sterilišu, vakcinišu. Očiste ih od parazita i vrate ovde. Ti sad kučići, te lutalice su postali još agresivniji, jer su sad nervozni, čim se pojavi neko stariji. I napadaju. Recimo, ne sme niko da prođe biciklom ovde, da ima više od 18 godina. Park za pse, to mi fali i mislim da generalno svima fali, jer nemamo ni jedan park za pse, a ima puno pasa. Aj sebe snime se. Nemoj ti samo Šabane. Ajde. Evo, samo za tebe, gledaj. Ovo ovde nije boćenje, ovo su balote. Boćenje je na boljem terenu. I ovdje postoje klub mora. Pa ovdje se dostavilo puno ljudi iz Knina, a to je tamo njihova nacionalna igra. I mi ovdje koji smo iz Beograda, rodom smo se primili na tu igru, pošto je stvarno dobra i eto tako. Ove balote, to je nešto, jedna od najvrednijih stvari za Mirjevo. Pogotovo za nas matore. Postoje neki klubovi za matore, ali tu kako ko, znaš. Nekad je ovdje bilo mnogo više. Mi smo imali posmatrača po 50-60 ljudi ovdje okolo kad igramo. Dole isto, na doljem terenu. Mislite da je Mirjevo inače dobar kraj za starije? Izuzetan. Ne dobar, nego izuzetan. Po meni najbolji. Od svih krajeva. A mislite da starijim ženama treba nešto da se obezbedi? Ili mislite da su one zadovoljne sa tim? Ili bolje njih da pitamo? Pa ja bi ipak da vi pitate njih. Ja ne znam baš točno ti kažem koje godine. Ja mislim da je 81. što smo iselili. Eto što je čadak tvoj koliko ima godina. Pa ne, idem ja nigdje, niko nije dolazi. Ja ne volim da idem da svirim po zasu. Treba da vidim sposoba da nekoga ga gosti, da ga poslužiš i kafu i slatko.
kod nas je tako u selu. Šta imaš da nekoga ponudiš? A ja sam ostarala, ne mogu ni sebe, ni drugog. I tako ti je to, povučiš u sebi i gotovo. Ali prodavnica fali. A pa da li ti kažem što ta smećara što je bila gde smo smeće bacali, ona s kim je tu renovirala, neće ona ni da kaže, ja kažem to su i ti rekli. Ja sam ovde prije tebe. Smeta mi prljasti na mnogo. Ovo oko zgrade, nigde ništa nema čista. Prijatni ste za pričanje. Ja? Lepo pričate, da. Nemam zubi. Nemam zubi, kakve sam rekla. Ja sam mnogo je krišno, mnogo ih pacim. Evo je deco, da ste vi živjeli zdravi. Sam zdravlje najpreče na svetu. Sve drugo, možda mi neko će celu zgradu mi treba ni više, koji ti mi dao. I Beograd treba da mi da. Bože. Nalazimo se ispred parkića koji na prvi pogled izgleda kao i svi ostali, međutim, iza njega se krije stambena zajednica koja se izborila da umesto zgrade baš on bude ovde. Nalazimo se sa Dejanom koji će nam reći nešto više o ovoj zajednici. Za početak htjela sam da vas pitam kako je zapravo nastao ovaj parkić? Pa ovaj parkić je nastao udruženim radom kompletne stambene zajednice. Znači stambena zajednica u ulici Davora Nenka 3A nastala je u oktobru mesecu prošle godine. Sve ovo što vidite ovde, to je naših ruku delo. Znači mi smo radili to sami, kompletan projekat što ovde vidite. Znači radili smo pored nekog našeg radnog vremena koje imamo svi i A šta vam je bilo zapravo najteže u ovom procesu da se izborite da ovde zapravo ne bude zgrada, već... Pa mi smo imali jednu tu puku sreću, zašto ovde nije nikla još jedna zgrada, to je daleko, kao što možete vidjeti ovde iza nas. To je naš, da kažemo, kip slobode, kako bi ga nazvali, i on je doprineo tome da ovde ne bude još jedna neka stambena zajednica i da probamo u nekom udruženom radu, da pokušamo nešto da ne uradimo samo za našu zgradu, nego da uradimo nešto za naš kraj. Otprilike neka naša ideja jeste kad budemo završili, napravimo sledeći korak, jeste da se izgradi u ovom kraju jedan, recimo, teren za fudbal i za košarku. Nego sam htjela te pitam, tvoje iskustvo celog ovog procesa, šta ti je donelo glavno? Pa nervozu veliku, dok su trajali radovi. Iskreno, htjeli smo da poludimo ovdje dece. Išli su na cement, na pesak, na cigle. Pa nisam ništa pomagao, ali sam sa mojim drugarem Sergejem negdje betonirao. Pokušavali smo da napravimo nešto, ali nam nisu dali roditelji. Dok nismo ovo završili, a sad je već lepo. Sada možda ih pustiš malo da se igraju po travi. Mi da sedimo ovdje, žene čuvaju na daljinski. Kako su se ovdje deca igrala pre nego što je bio parkić? Pa većinom na parkingu, tipa trotinet, tako neka vožnja, trčanje, vožnje bicikle, vožnje i tako, eto. Većinom tamo na parkingu. Na beton? Na beton. Zato smo i htjeli nešto da napravimo ovdje, imali smo prostora, neka trava, nešto da se malo zeleni da bi im bilo lepše. Šta biste preporučili nekim ljudima koji također imaju neke izazove kao što ste i vi imali? Pa ja mogu samo da im preporučim da se bore. Evo recimo, moj primer jeste bio, i vodio sam se tom pričom, da se izboriš za nešto i da vidiš da je u Srbiji i to moguće. A moja jeste ideja, odnosno preporuka svim ljudima koji mogu da se organizuju, da se sakupe, da probaju,
Znači da probaju da nešto promenu u svom kraju. Znači promenite nešto, probajte da napravite nešto, bit ćete srećni, bit ćete mnogo zadovoljni. Pa mislim da je super snimati dokumentarac, zato što upoznaješ ljude, slušaš njihove priče, ljudi imaju baš zanimljive priče i različite potrebe i inače, pošto smo se bavili potrebama ljudi u Mirjevu. Zamišljala sam ga drugačije, nego kao što je bilo, ali sam se pozitivno iznenadila. Mislila sam da ćemo samo snimati neke kratke filmiće u sklopu nas, ali mi se dosta svidilo što smo i putovali jer sam stvarno otkrila neke čari Mirjeva za koje nisam znala i što smo intervjuisali neke ljude sa strane. Definitivno meni je pozorište onako nešto stvarno predivno što nema ni čak ni blizu. Imaju i bioskopi u nekim tržnim centrima, ali pozorište je nešto što fali. I baš kad sam razmišljala o tome, moglo bi da se organizuje da neki mladi ljudi koji bi voljeli da se bave glumom, svakako mogu i tu i da vežbaju, a svakako bi uživali ljudi koji bi dolazili da gledaju. Išla sam na umetničku, išla sam na filmsku. Dobro, i reci mi šta ste radili tamo? Ajde, možeš prvo na umetničkoj likovnoj. Na likovnoj radionici smo vajali, što je bilo baš zabavno jer nikad nisam vajala pre toga. Također smo i bojali glinu, isto novo iskustvo, tako da je bilo baš zabavno. Na filmskoj radionici smo obilazili Mirjevo i intervjuisali ljude, boćare, opisivali Mirjevsko more. Hoćeš malo više da nam kažeš šta je to Mirjevsko more? Jedan dan smo se šalili, Uroš je izmislio Mirjevsko more. Jedan smo se šalili za intervju jedne naše drugarice i pravili smo se da je Mirjevo dečko i da je on dečko i da je zaprosio i da će ona prsten da baci u Mirjevsko more. U stvari je padala kiša i to je bila jedna barica kod boćanja. Jako je bilo zabavno, Uroš nas stalno zasmejala, zadirkuje Nevena, Ivana je blesava, dobije neku novu ideju i super. Baš je lepo kad se neko organizuje, da naprave park, da se izbori za to da ne bude još jedna zgrada koju će negde da ćušnu, nego naprosto će da bude nešto za decu, nešto lepo. Na koje sve radionice si išao? Išao sam na 2 radionice, radionice filma i radionice dizajna. Šta ste radili na radionicama filma, a šta na radionicama dizajna? Pa na radionicama filma smo se bavili Mirjevom. Snimali smo karakteristike Mirjeva. Na radionici dizajna smo crtali. Možeš li nam reći šta fali to Mirjevu? Mirjevu fali života. Šta ti se sviđa kod Mirjeva? Persone koje se nalaze u Mirjevu. Kada bi bili opet radionice ovakvog tipa, da li bi išao na njih? Verovatno. A od čega to zavisi? Od škole. Okej. Da li voliš da budeš deo tima koji nešto radi? Pa ja za sebe do sad nisam smatrala da sam deo tima, ali hvala vam. Lepo je.
Da li bi pre da budeš jedna lepa palačinkica ili bi više ćufta da budeš? A ja ću da budem ležeći policajac. Ok. Ide. Antone, da li može par pitanja? Može. Kakve ideje su sve imala deca? Super su imali ideje. Baš su različiti. Imali su ideju za skate park, za običan park, za park za životinje, park za svemirce. Kako je raditi sa srednjoškolcima? Zabavno, ali nije baš lako. Traži dosta pažnje. Da li si ti naučio nešto o Mirjevu? Pa jesam, ja inače nisam iz Mirjeva, nisam nešto ni boravio mnogo puta po Mirjevu. Ali tokom ovih radionica sam od srednjoškolaca učio po nešto i dosta je zanimljivo. Samo Mirjevu, nekako je kažem divlje, nekako je spoj starog i novog i čini mi se nelegalnog i legalnog, tako neka neobična varijanta. Ali lijep kraj. Da li si nešto naučio od nas? Pa jesam. Naučio sam da, na primjer, treba ganjati tu neku ideju, treba biti malo i strpljiv, ali istrajan kada se dođe do nekog dobrog rješenja. Ja nekad znam da budem nestrpljiv. A gledajući neki od vas koji onako baš precizno crtaju to neku, skicu za park, na primjer, i ne predaju se, to traje i traje, pa ne završi, pa ne valja, pa obriše, pa ponovo, pa tako 2, 3, 4 puta. Nekom je trebalo 4 časa po 3 sata da dođe do pravog ideja. Ja nekad nemam strpljenja za to, tako da gledajući klince kako to rade, skonto sam da bi mogo i ja to da pokušam. Kako ti je bilo na ovim radionicama? Dobro je bilo. Povremeno teško, jer prvi put ovo radim, ali bih rado ponovio sve. Hvala. Nema na čemu. Dobar dan, Ivana. Zdravo. Kako ste? Pa odlično sam, hvala. Malo sam umorna, zato što završavam sve ovo i radim ceo dan, ali sam dobro. Prvo pitanje, koje ste radionice sve držali? Pa ja sam držala samo likovnu, odnosno vajarsku radionicu. Dobro. Kako je to raditi sa decom? Meni je sa decom najzabavnije da radim i jako mi je uzbudljivo i deca me uvek nauče nečemu novom i vrlo su slobodna u pristupu i u radu i baš mi je zanimljivo. Dobro, da li si ti nešto naučila o Mirjevu, pošto čujem da ne živiš u Mirjevu? Pa ja ne živim u Mirjevu, ali ja Mirjevo malo bolje znam, zato što sam dosta vremena provodila ovde još od detinjstva. Tako da sad sam sigurno naučila nešto više. Nisam recimo znala da je baš tako veliko, jer nije bilo tako veliko kada sam ja bila mala. Dobro, da li ti se neko dete posebno svidjelo ili su ti svi dobri? Pa meni su se posebno svidjela sva deca. Zato što je svako posebno na neki svoj način. I od svakog sam naučila po nešto novo. Da li si ti nešto naučila od nas? Pa jesam, naučila sam od vas da se snimam za TikTok, da džuskam. Naučila sam isto kako je lepo kada si mlad i kada ti je lako da stupiš u kontakt sa drugima koje ne poznaješ, koji su isto tvoji vršnjaci. To sam zaboravila. Pa naučila sam svašta, još nešto ne mogu sad tačno da se setim. Dobro. Kako ti je bilo na ovim radionicama? Meni je bilo božanstveno. Ja sam se stvarno radovala svakom našem času i svakom utorku i svakom od vas posebno. Da te pitam, u koje si sve delovima Beograda si držala radionice? Pa držala sam kod mene u kraju na Savskom vencu, držala sam na Čukarici, držala sam u centru grada, na Starom gradu, ne mogu da se setim sad, na Novom Beogradu
Dobro, Ivana. I još jedno pitanje za kraj. Kako si zadovoljna sa našim radovima? Radovima. Super sam zadovoljna. Nisam očekivala da ćete svi baš toliko dobro da se pokažete, da ćete biti baš toliko talentovani. Niste imali problema u inspiraciji. Svako je specifičan na svoj način i mnogo mi je drago što ste inspirisali jedni i drugi. Hvala, Ivana. Hvala tebi. Kako si se opredelila da radiš sa kamerom? Pa uvijek me je zanimalo, u stvari uvijek sam voljela filmove, pa me onda zanimalo i kako se prave filmovi, da bi ja mogla neke svoje ideje da iskažem kroz film. A u kojim filmovima si sve bila iza kamere? Iza kamere sam bila u raznim filmovima koje sam radila sa decom i sa mladima. Ima i animiranih, i igranih, i horor, i dokumentarnih. A imam i nekoliko svojih autorskih filmova koji su bili po festivalima, gde isto ima i animiranih i igranih i jedan dokumentarni. Kako posmatraš poglede dece na fotografiju i svet filma? Pa dosta povezuju to sa... Deca danas dosta povezuju fotografiju i film sa društvenim mrežama, tako da to jeste malo drugačije nego ono što se inače uči i kako je počelo u stvari fotografija i film. Oni to povezuju malo i sa Instagramom, sa YouTubeom i tako, ali meni je to onda zanimljivo baš da ja s njima, na primjer, krenem da radim tako, a onda u stvari dođemo i do ovih drugih nivoa, kako su u stvari pravi filmovi koji idu na festivale i prikazuju se u bioskopu. Ali interesantno je to što su društvene mreže promenile malo pogled na film kao umetnost. Misliš li da će ovo biti korisno iskustvo za mlade? Mislim da im je korisno ovo iskustvo zato što smo se mi trudili da kroz to dok oni uče kako se prave filmovi, kako se radi u stvari u ovom slučaju dokumentarni film i reportaže, su dosta toga i naučili o tome kako se živi konkretno u ovom slučaju u Mirjevu. Malo smo učili o aktivizmu, o životu u zajednici, a ne samo o filmu i bilo je korisno za njih jer su shvatili da je film jedan dobar način da se pošalju poruke koje su važne široj zajednici, jer danas kad ima i Facebook i sve i njihov film će biti na internetu i sve, shvatili su da bi mogli vrlo lako da sve teme koje ih zanimaju obrade, jer mi nismo stigli sve da obradimo, samo neke. Dobar dan, Evene. Kako vas je Marija prisilila da idete sa njom na radionicu? Pa nije me niko prisilio, pre svega. Pa Marija i ja smo radili na dosta ranije filmova, tako da je bilo prilično prirodno. Samo me je pozvala, pitala da hoću da snimam sa decom u Mirjevu i ja sam rekao hoću. Kako je to raditi sa decom? Pa ume da bude naporno, ali iskreno na ovim radionicama baš je bilo okej. Radio sam i sa Gorima, nego si ti. Kako si zadovoljna sa našim radom tokom ovih radionica na kojima si bio? Pa ja sam iskreno iznenadio dosta za neke, koliko su umeli da... Nisam prosto očekivao da će neka deca toliko znati. Prosto ima dosta njih, dosta vas mladih, tako da neko sam očekivao. Nisam imao neka specijalna očekivanja, ali sam se iznenadio zaista. Bilo mi je drago. Hvala vam na gostovanju. Ne znam što da kažem na ovo.